i možemo da krenemo sa radom. Evo, mi smo se dobro organizovali kao i svake godine. Imamo 201 prijavljenog učenika koji će učestvovati na ovom opštinskom takmičenju iz matematike. Mi smo već formirali komisije koje će pregledati kasnije testove kad se završi takmičenje. Bitno je da kažemo da takmičenje traje 120 minuta, tako da deci imaju sasvim dovoljno vremena da reši sve zadatke. Što se nas lično tiče, sve je proteklo u najboljem redu i otvaranje testova sa komisijom koja je već određena za to od naših kolega, tako da sve teče u najboljem redu. Evo sad za par minuta u 10 časova deca kreću sa radom. Već su smeštene u svoje učionice, dežurni nastavnici su već tamo i sada nam samo preostaje da se dogovorimo sa kolegama iz svih škola koji će biti u komisijama za pregledanje tamo negde posle 12 časova kad se takmičenje završi. Pa vidjet ćemo šta će biti. Sva deca, uglavnom svako takmičenje doživljavaju kao neku vrstu stresa, malo je onih koji to doživljavaju kao neku zabavu ili igru, ali deca koji imaju više iskustva svakako to lakše podnose. Ono što je bitno, da mislim da će najteže biti ovoj maloj deci koji su sada ove godine treći razred, koji prvi put dolaze kod nas u školu, prvi put se sreću sa uopšte takmičenjem te vrste, tako da nadam se da će se i oni dobro pripremiti. U svakom slučaju, ako dožive neki neuspeh, nije kraj sveta, Bože moj, tek pred njima su te godine za takmičenje, tako da svakako imaju dovoljno vremena da se onako malo i oni istreniraju i malo se izbore i sa tremom i sa strahom koji već imaju, koji je prisutan, mislim, kod svih, prosto nije jednostavno biti predstavnik neke škole na opštinskom takmičenju iz matematike.